Ako me staviš tamo na Facebook, kad si bio u zatvoru, sam se stavio, sad ću zatvoriti. Šta ti kaže, viš? Ja. Pivu. Imaš 3 pika možda? Imam, ali ti je ne dam. Koliko kada imaš? 2? Broji, ko te je evo? Ko tebe, koliko imaš? Pa vidiš koliko ima. Neću ja broj. Pa broji. 3, 6, 9, 12. Mnogo, evo. Ne znaš brojati do 12. Mogu da među? Moraš. Malo morgan. Nemoj razbijati. Malo morgan. Spremaj. Ajde, pa baš. A možete onaj snimati? Nije posljedno kavu, onaj što je ugru, a onaj što je ugru. Ova je bala se ona. Važi. A uzme me vršim partiju. A ovo, kad nije kavu, nuša bi posljedno. Šta ti bacio? Uzme jedan, a mi nekam ostane pola. Devetku herca. Pola 3 konja, nije važno. A ovdje su postalo? Na. Ne sme ovaj put zajeba koliko i svaki dan. Evo. I opet se vrti. A jesi pokvaren moj broj. Ja na dvije. A nije baš u ovim na drugima, znaš. Meni se čini da si pokvaren brko. A ja rekam, Ej, sad sina, evo. Sad te neće ni sudac, lovac, ne lovac, ovaj zmija spasi. Ne mora vraćati, evo ga vraćam, živio ga, evo ga vraćam. Sudija, Pa nije mi dosta, Marta, spak. Je dosta, šta je bilo? Ajde. A evo, sudija. Nema dosta. Ima dosta, vidiš da ima dosta. Moram da već imaš. No, ne, nije tu. Koju su baci? Ok, ne možeš dirati. Ne možeš dirati, ok. Crveno, ovu. Ja. Ne možeš dirati, ok. Oni su kurac i ovi tvoji su. Ja mislim da je uzor Maš, majmuni, jedni. Ne možeš dirati, sam da znaš. Pa mogu sad? Ne, ako si je uzeo kartu i vratio, ne možeš dirati. Oni se ti u kurac ti i tvoji zemljaci. 6, 7, 8, 9. Pitanje ima ovo filmu. Ima. Sam da izbrojimo karte, sam da vidimo. Prije se broj je 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Pošteno? 16. Svakiju! Koliko imaš? More jedno. Broj. Može. 15, 30. Evo te pusi 5, a šugara skidamo za 50 dobro. Jebaš ti takve suca. Nemojte ga. Šta hoćeš, evo priznao sam ti. Pa i ovo mi je živo, majmune. Nepravilno. Znači ja sudi u kući možda danas. Ajde mi. Ajde ti. Ti miješ. Ok, znači šugere, ovo sam sad priznao i ne mogu više da se to ponovi. Jeba ja. Jebi se ti. Takve suce. Ti sada 5, on 50, čuvaj rezultat. Tako bi bile da smo u zatvoru. Za tebe bi... Koliko ruku igrate? Koliko ruku igrate? 3. Šta si rekao, do kada? 3. Jedan je gotovo. 3 ruke, ok, evo prva gotovo. Sad smo 1-1. Ne mora, jedan, ti si 50. Ajde brže, dijeli jebati, boga. Super, ti nešto ti. Zato sam i dobro. Ma neće, ne može ni ovo. Ne, ti je žao da popiješ. Kad popiješ zašto? Nemaš ni to. Popio sam ja. Mario ti. Ne, Mario. šta? Ok. Koja je dobro? Dobro, sad. A? Ne. Brković je mene i tebe zajebava. Lopov. Sudija, ti gledaš ja tebe odskoči. Dosta. A meni što? Je li to sniženje ili skačenje? Šta ti misliš sudija? Da te vozi u skup? Po mene će doći. Po mene će Filip doći. Najgore... Ko će doći? Ti morate i mene voziti. Koga? Taksi je najmanje 25 dolara taksi, znaš? Ne,
Baca. Joj da nađem Đokara, joj. Brko moj, gotov si. Dobro. Šta je dobro? Nemoj kras jebati, Bog, oši majmun ne. Ja sam prvo kažem. Kapa ti! Bacaj! Kurac ja. Ovo je tvoj. Ja sam prvo kažem samo. Ovo je tvoj. Sudija, Eto. toga ti trebaš razgledat na stop, nego ti čas s vama. Ja? Po pičku, makar samo dole tražiš nešto. Jest. Kurac namjerno vadi iz rukave. Ti si pokvaren sudac. Nemoj da varaš Žigara više, što? Dobro, nećeš. Nemoj vući jači. Ljudi jači, Dobro je, dobro ti. Jebe Boga. Šta zva? Cijela Bosna za tebe, ja sam protiv vas. I šta mi možeš? Pa ništa, samo pobijeti. Bacaj, gotov. Evo ja piško pet. Evo ti još jedno. Da smo tu. Četvrcu baci. Pa gdje što baci? Šta te boli kurac? Šta je ovo ovdje? Jebote, to ti volja kopija da otvore. Ne, jer ti igraš s manom ili s njima? Taliban. Ajde, one sudaci i ti igraju po našim. Ti želiš Da. nemoj da kriješ. Koju pečku matru zajebavate tu. I ovi bolje što ide. Evo ja pust. Ja se ne budem gleda kad igram. Najbolji smo igrači i tu nas uči. Pa ja. Ovdje mu svi, on je ona što pravi. Ali mi znamo. Čo da mi znamo igrati, oni nas uče. Si dobro. Igraj. Čekaš pomoć, Boga tebi i na. Pa ima još jedno, čekaj. Nije, misli da je hej. Imam ja. Ne, nećete ni zmija pomoći ni ovaj tvoj zemlja. Vidi li? To ti je malo. To ti je malo. Gledaj, ne? To ti je malo, čuj. To nije malo. I vrati mi kapu. Ja. Tako je, neki. Ja. Ode kapa, čekaj, vari, jebote. Ti šuti i sudi. Hajde, mate, vici. Važi, sve važi. Ti sve važi. Pa me da sam ova. Ajde, baci. Ajde, to imam, bacaj. Baci pravo udar. Ne, baš. Ti šuti, samo piši. Ti si neki sudac jeben. Šta čekaš koji kura? Evo tebi. Ja baš. Ej. Drek, ja sam mislio da je trik. Evo i te. Živ. Evo i tebi. Šuti, Slavko. To je opasno, gdje? Samo šuti moj dječače žuti. Evo te Bog inom po $300, gdje ima ti? Ti, jok si ima. I tu se petljaš. Na. Ti zove čuda igraš u $300, ostavćete se. Ona zna to, ostavlja. Ti će skoči na njega kad dođe. Je. Bile smišno. Bacaj jebate on. Evo. Prerano. Eto prvi triš. Kakam kopiju. Evo tebi. Živ, nije. Igraj. Zapalimo jednu.
Čekaj da na polu vremenu. Daj mi cigaretu za oko. Sad 9:12 je stak ostao tu. Polu vremenu. Mršu kurac, ti si sudac. Pa bacimo onu njegovu koju je on tek bacio. Slavko šuti zmija. Ja. Gado jedan. Dobro se rekao, ja. Gadina jedan. Pao se čovjek u žalu, ponese. Pa što za koga navija? Čao, hoć. Dobro dođi. Pa si sudac naš. Pa dobro dođi. Sad malo i za tebe, sad ću malo i za... Pa sad sam te spasio, čovječe. Spasio si me u... Dobio si Hamda na mufte. Eš... Već to izvlači, koji će kurac. Što je pisat? Kralja. Ti igra kralja. Pa sad kralja i otačbinu, hajde. Ti jes za njega. Bolja kraljica. Ja volim kraljicu. Neću zajeba sad. Slavko, molim te Sad šut. mu opet pecu baci. Vidi. Pa šta će ovdje? Ja ću prekinuti game. Jednu sam pecu mu baci. Koji hoćeš? Jednu. Ja ću prekinuti game ako... Ne možeš ti, ja sam sudija, ja Prekineš da možeš... Onda ti prekini. Moraš platiti onda. Ja, moraš platiti. Što ti je? Petac peca baci. Eto, rekao, Pa ne možeš dvi na jedan put baciti. a ne mogu dvije, Okej. bacio sam jednu. Jednu po jednu baca. Zmija šuti. To su opasni novci. Jesu uhvatite, ne, on ima samo 100 parada. No, vidit ćemo na Ja pičko matu 2, 4, 6, 14. Vidit ćemo na Ima malo karta, znaš. Ajde, dolimo, nikaj. Ajde, ja, Al-Qaida ti. Jesu uvukao kartu? Ne još. Nije vukao. Nije, sad je povuč. Kralja, jebate. Kralja, ba, on voli kralja. I otac kralja. Jebate, kralj, peča. Bum. Ajde da zatvori sigurno. A još si... Zavisi koje boje. Svi ste protiv mene, ja ću... Jebi ga. Ovo. Jokera nosiš? No, to ne smiješ nositi. No. Kako to ne smiješ nositi? Smije. Evo da, sad si minus 20, on je 150, svaka čast. Joj, nek si ga šuknu sad. A i tebi svaka čast. Sad neka ga tebi šukne. Dijeli. Gotovo. Šta je gotovo? Kažu tri ruke. Ovo je. Ovo, šta? Mi smo istom počeli, šta? Često, jebote. Samo... Ne smiješ nositi džokera kad se otvoriš. Ček, sad, Sve dijeli. pa sve si onda. Evo, Šta se produvo? A? Koliko kada imaš? 4? 1. Meni se dobro 6. 1, 2, 3. 3, znači tebi ide. Ja. 4, 5, 6. Ma imam ja neku kombinaciju, sad je ova briga, nemam onaj, kada tražiš fin number, Milan. Ajde, bacaj. Ja kad sam bio tu tauzem, Pa sam bacio. Pa šta ima veze? Ima veze, sad ću čekat cijelu noć. Ona mi je Brigita preuzela to na sebe, znaš, noći mi kao danja mi ona, znaš. I rekao tamo lamo i ovo i ono, znaš. E sad, ja sam dobio neki registrovan sam u tip za vid. Sad, čekamo da benjem, šta će on javiti, na žal. Ja ne znam kakav je dobro, da ti može sad kako ti to napraviti. A ako ti pitao, ti nešto ne napravi. Ma nema veze to. Pitao je... Bence ko te dijelio. Od turska čerka pa do... Nabijem ga na kurac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Znaš kad su
kaže on je auto. Vidi Ja budala. kažem, ne mora biti auto, mora biti razlog zašto. Samo ti blefaj brko. Muka naš, razlog. Ima više razloga nego razloga. Muka naš, razlog. Jesi ima dobre razloga? Sam jedan šta? Igraj koji kurac čekaš. Čekaj da te uzmem tu. Uzmi je, a uze. Šta? Vidiš, igraš koji dizdar. Ne. Planiraš inak. Zašto? Pa ne zašto podbili. Vidiš smo tu, sam pisaš da ispod da moraš vratiti negdje još, šta je znam, 3 mjeseca. Evo, jel se dosta? Ja, dosta. Okej. Evo ti. Pa ovo digni sada. Što sam čovjeka koji će me... Evo ja sad dignu. A tamo je bila. Međutim, ja sam vam kažem, ja sam krenuo sad postupak. Ne mogu ja sad njemu reći da me prijavio, a ne znam ovam odgovor, razumiješ? Ja sad sam u Zajtnoku nekom, u Gabu, ja mu reći. Zašto mislim? Šta to reći? Šta ću dobiti odgovor, odgovor zvanično? Pa to će ono zato. Ali ovaj te mora, a što ne znam, ovaj te mora još 6 mjeseci. Igraj jebate Bog tvoj. Sad kad ja dobio od broja odgovor, ne može dobiti političke matine, ja znam onda na čemu sam i šta ću, znaš. Onda ja pregao njemu, očeo kod ovoga što mi rekao, i ja očeo, njemu doma prijavio, ja došao za Hrvatsko, došao jednu 3-4 mjeseca, 5. Ja, kod je kad se ti, vratio se nazad, čekao me faktički, a na pojmu. Ne smiješ ti napuštati. Ne, ja bih bio u radnom odnosu tad. Ja bih bio sad u radnom odnosu. Ne vodi na sve. Onda je on mora pokazati da napojne. Ne. On ne zna još ne vode, kao da radi. On mene vodi da ja radim. On mene vodi kuda sve je sa mnom. Razumiješ? On mene prijavljuje da ja radim. Ja, njega nije vidio u kraju. Zato on mora raditi za to. Pa ja ću napraviti sa njim što je, kako je da vidim što je. A igraj majmune jedno. Razumiješ? On mene plaća što će. A nosiš džokera. Džokera. Zmija. On se otvori i nosi džokera. Smije nosi džokera kad se otvori. Smije, kako ne smije. Ja za vas. A smije, stvarno. Znaš, ja ću tako mi napujem sa njim. Bilo mi oko kraj krajeva kaže, aj moraš sad malo za mene obraditi, došli obraditi. Zmija. Piši. On ne smije nositi džokera kad se Pa otvori. smije, ajde, što će nemoj sada od tebe kazniti. Mogu ja. Idu sutra, sve snoši. Ja. Ja ti vidiš, stavio si džokera, vidiš ka? Ovdje džoker ne smije biti tu. Ostav sada, sad si stavio. Nije biti, ali nije trebao ga staviti. Ej, majki! Nisu očistio se ovdje. Aj sad navijaj. 7, 11, 14, ovom zatvaraš, 15. Pa to koji prije bilo. Piši. Ok, da otvori ruke da vidim. Ok, evo ti 100. 30, 16. Nemoj navijati. 52 i 52, 104. 104. Evo ti sad si u plusu, ti 104, imao si minus 20, evo ti sada u plusu si 84. Eto. Idi ovo. I ovaj, Kad sam ja dijelio? oba se u plusu. Sad dijeliš ti. Ja dijelim. To vam je zadnja ruka. I dobro sudi. A to je, jesam dobro Mogu se dobiti batina ako ne sudi. Aj majke. Kako si? Još na... Imaj, dobro. Ta se oženio, nemate ovdje. Ja jesam. A kad? Već 3 puta. Uvijek isto. Oh yeah. So let's on the divorce something and the next week on the divorce. Aj no, to ne ide tako. Moj mile. Šta te je Valentin dopeljao? Ti si Valentin dopeljao majka? A mislim tako. Pa nikad ga nema, on ne... Ja sa bašom sam ga dopeljao. I ja... Skupo. Skupu pijaču ja pijem, Milan. Kako piješ?
Popio sam ja ovi. Vodu. Samo da ovoga zgazam, Majk. Da njega zgazim, jebemo Boga, bosanskog. Ko će Boga zgaziti? Ti me radi zmija piše, zato si... No, pa te se bolje koliko se bolje. Jebi to, tu kameru. Okej, puni su kurac, okej. Ja ću je razbiti. Aj probaj, ja ću tebi kapu. Probaj. Nema probaj. Evo, si mi dao paken 2 kralja, jebate, on kurac. Ja sam to dao 2. No, na novo miješa. No, neću to. Što ćeš, da imaš hende? No, nego, nema mi dava duple karte. Tebe jebe. Niko ni za. Nisam ja na... Kako je mlađi najdala Frančko? Ej, sudac! Sudac! Dao mi je 2 dupla kralja. Dao mi je 2 kralja Herca. To može? To može? Neće to škomno. Čuješ ti zmija? Dao mi je 2 dupla... Evo tebi ću crveni sada, karton. Pa imam. Ne diraj. Još sljedeći crveni napolje. Okej? Daj ne uvijek napolje. To je druga stvar ako radiš. Da radim! Nema iz policijske, a evo. Na plus. Jebem Boga, sve si mi dao duplo. I opet kraljeve. Aj, evo mam da. A šta si je, jebi, hej. Šuti šta se baze, ti samo šuti. Aj, ne možeš, vaću biti. Ja on dođe. Kakav on? Ti prvi. Ti si mir. Ti si dijelio. I vidi, to treba na novo miješati. Mešaj. Pa vas meso. Ima kobasica možda? Možda. Maybe. Znam ja to. Sudi, nemoj ja znam. Ti nisi koč trne, nego sudi. Znam, to ja znam, ko su. Jebem zmiji i cud. I kajić. Evo me jebe ovdje. Mađi bila najedno. Mađi je bila najedno. O, to je kako da bio. Ovo nije ovo je sve. Baca jebote, Bog, neću čekat do polnoći. Bacaj! Svi su dobri. Svi kako da znamo na ček. Evo. Toliko za njom plaće. I Boga. Neću ni ja njemu. O, ja sam pokuši, šta je ja treba je vedre. Moj je već u Robertu. Živio Majk. Majk. Živio. Ko hoće? Jebo gazu, šta je ja? Ima malo tolerancije. Kako ti radi? Ne radi bez posla. Matene, šta me jebe. Ima 6. Jer remci Slovenca jesi vidio kakvi su, ne? Vidio ih, evo je. Jebem ti ja Bosance, vidiš kako me kolju. Ti Slovenci, ja ću Bosance. Vidiš kako me kolja. A ti si Bosanac. Boškarin.
ti sudac sudi na kraju. Gledajte, ovo ovdje še baterije jebe. Koje jebe imaš? Nije ni još ima. Vrti ovo. Neće na kursu mom. Šta si bacio? Sedmicu jebem, to ja. Ti matina, a ovo krila. Ti čekaš tricu? Aha. Evo sudac, lopov. Ništa. Ti si javiš. Bruno. Bruno. Ovo da nas nabije za svoga. Sudac. Evo ti pije ovaj zlati ga motherfucker. Daj, desko. Nema te. Ovo sugar ne može stati na YouTube, ovo je dugo snima. Kada? Da sam ono. Rijava. Piši i nemoj na saldina. Molim te, možeš šuti. Viš tamo i... Bacaj kartu i... Ajde. Vidi. Lopo je. Šta da vijaš? Sudi. Pasti, kada? A koji je be? Ovo je evo, dao si mi ga prije iz ruka. Da voli. Vuci ti. Ako imaš... Vidi bande. Ja nisam radio utorak ovdje. Možda Šta ti je taj ispod rukeva? Zmija šuti. nema još i dan, da? Neću ja, ćemo se posvađati. Herčev. Ja gledam ovdje. Daj mi Herčevu se. Može, kako? Kako to ne može? Šta ti sedmica Herceva? Ne, fali ovdje kralj. Ja. Kralj fali ovdje. Onda mora peškat. Neću si. Brace, fali kralj. Ješu. Ne moraš tako. Pišemo te s tobom. Evo, sad je isto kurat. Evo. Pa šta je sad vi? Hajde, oni to kurat. Ken. Ne, vada. Ken. Ja. Ti pokaži u stolicu. Evo ti. Tebi. Ken. Ti pogledaj. Meni ti pogledaj. Pošto ti handirao, evo tebi je sada, ti imaš 84, evo ti 30. Ja sam minus 50. Ti si plus 100 i sad ćeš ići. No ja sam prvi. On je prvi dijelio. Ma goni se okurat ti i on. On je prvi dijelio. Evo ti za kaznu 150. 50 sam povećao. Njete ove harte bacim u oči. Ne, zato što si zajedno. On je 34, ti 34, ti 150. Ne može, vidio si, nemaš One kralja. se okurat, ti tu je navijač. Nemaš kralja. Ti si sudac, a ne navijač. Nemaš kralja. Imam 4, 5. Imaš, ali dupli. Ono što si mi dao, to si mi dao. Okej. Nemaš dupli. No, nije. Nemaš dupli. Pošteno sudi. Daj da zapalim. Nemaš više? Nemam nijedno. Pa imaš želju. Nemaš želju? Ako te ja opalim, a ima želju? Traži od njega jebo. Neka da ga opali sam. Koga ti navija? On je neutralan. Kako piše da njega ne zasmiješ? Nisam ne zavio i za tebe. Nisam kako treba, tako je. Odplaćeno. Što je? Pa je. Gledajte, Garo.
A? Djeca na rođenje. Da se ja toga rešim, para tebi. Nema, pošto jedno kovu ja ne pogleda. Pa otvara se za... Što uhvatiti je posto ovo? Hoćeš tu sad? Ako ja nađem tu...